Iako najmlađi klub u našoj opštini i sa činjenicom da su dečaci i devojčice po prvi put izašli na veliku scenu, takmičari tekvondo kluba Soko iz Raške ostvarili su veoma zapažen rezultat na međunarodnom turniru Omega koji je održan prethodnog vikenda u hali Ranko Žeravica na Novom Beogradu. U konkurenciji takmičara iz 8 zemalja, naši tekvondisti osvojili su 8 medalja, jednu zlatnu, dve srebrne i 3 bronzane. Bili smo učesnici 20. međunarodnog Omega kupa, gde je učestvalo više od 750 takmičara iz 8 različitih zemalja zajedno sa našom zemljom. Ja kao trener kluba koji postojemo nepunih godinu dana, izveli smo decu na prvo takmičenje, čisto da vidimo na tehničkom i na nekom kondicionalnom nivou da vidimo gde se nalazimo i što kažu da se oprobamo na to jednom malo višem nivou, a prvom takmičenju kao klub. Nakon završenih borbi kao klub smo osvojili 8 medalja. Iskreno čestitke za sve naše takmičare, naše mlade sokolove. Deca su bila, da kažem, na veoma izuzetnom nivou. Dali su sve od sebe i što se na kraju i pokazalo po rezultatima. Meni kao treneru, ja sam veoma zadovoljan, zato što su deca ciljno nisu prvenstvo bile osvajanje prvih mesta, medalja, nego da deca izađu, da daju sve o sebi i jednostavno pokažu ono što smo vežbali tih godinu dana vredno, da pokažemo na samom takmičenju. Tako da na kraju su rezultati pokazali da sve to ide u pravom smeru i tako da ja sam prezadovoljan. Deca su osvojila 8 medalja, tako da je zaista veliki uspeh na jednom takvom takmičenju. Na ovom turniru u prvi plan su iskočili takmičari koji se i nije baš očekivalo odličje, što ne znači da i ostali nisu bili na nivou. Pa tako je, apsolutno, upravo zato to je bilo, da kažemo, vatreno krštenje i apsolutno deca, svako dete reaguje na svoj način. Ono što mi je bilo ovom prilikom, upravo ta deca koja nisu osvojila od 12 takmičara, znači da kažem 8 medalja, od tih 4 dece koje nisu osvojili, su deca apsolutno bila tehnički i nadmoćnija i pripremljenija od svojih protivnika, ali eto, više je bila, da kažem, taj neki tehnički detalj, neki negativni, bespotrebni negativni poeni su odlučili, a deca su zaista bila dobra i ja kažem opet kao trener sam veoma zadovoljan i ovom prilikom bi stvar zaista čestitao. Šta je veoma bitno da naglasim, znači sva deca su ispoštovala, da kažem, trenerske norme, znači zaista su, to je veliki ogroman broj takmičara i sam nastup je veoma stresan, posebno prvi put kad izlaze. I tako da zaista su na psihološkom nivou bili veoma fokusirani i ispoštovali su sve ono što kao trenera, odnosno instrukcije od trenera i zato su to i dobro pokazali. Naravno, radimo dalje. Evo, sada u planu su nam upravo sad trenici za mjesec dana, imat ćemo još jedan turnir u Kragujevcu i polako ulazimo u sistem takmičenja gde je u planu ove godine da izađemo na još 3 kupa i na obavezno državno prvenstvo Srbije. Hoću da naglasim, znači imamo jednu zlatnu medalju, to je me osvojila Mila Popović, dete koje je zaista veoma vredno i pokazalo se i kroz trening je na kraju na takmičenju gde je pokazalo to neko svoje umeće i osvojila je zlatnu medalju. Imamo i dve srebrne medalje, to su Mija Veselinović i Janja Veselinović. Tu bih naglasio, eto, za to jedno srebro da nam je za pola boda otišla srebrna, ova i zlatna medalja. Jednostavno, dete koje je imalo 3 borbe, u sekundima zadnjim je odlučivalo, eto, nekih pola boda, ali opet kažem, dete je dalo sve o sebe, tako da apsolutno smatram da je pobednik. Osim njih troje, imamo još 5 bronzanih medalja. To su Đurđić Katarina, onda Jana Joković, Ana Zdravković, Mitra Šumarac i Anđelija Čorbić, koja je inače najmlađi takmičar bila ovog puta. Sva deca su, kažem opet, maksimalno su dala sve od sebe i ja kažem kao trener sam veoma zadovoljan i što kažu polako, za prvo takmičenje gradimo priču dalje i idemo da budemo najbolji.
Ovih 8 medalja došle su kao lep šlagvort pred proslavu lepog jubileja. Za nekoliko dana Tekvondo klub Soko proslavit će godinu dana uspešnog rada. Apsolutno, eto, sa ponosom mogu da kažem, eto, već godinu dana smo postojimo kao klub i kao šlagvort, upravo ste lepo rekli, dolazi ove medalje. Znači, napravit ćemo promociju i kluba i sporta i pozvat ćemo eto i goste. Veoma mi je bitno da se ovom prilikom i zahvalim po treći put Sportskom savezu Raška, koji su nam finansijski zaista, i naravno opštini Raška, koji su nam zaista finansijski pomogli i bez njihove finansijske pomoći, znači, ne bi bio ni moguć izuzetno ovaj turnir. Posebno naglašavam, to su neke papučice i senzori koji su u kritičnom momentu, bukvalno 5 dana pred samo takmičenje, su mi iz Sportskog saveza izašli u susret i zaista ovom priliku im se u srca zahvaljuje. Znači, na proslavi kluba će biti, znači, pozvana sva deca, roditelji i naravno voleo bih i što više naših sugrađana i komšije dođu da vide u stvari šta je taj sport i jednostavno da shvate da smo mi tu za našu decu i da od srca ih pozivam da budu naši gosti.